I pozdrav ljudi moji, danas ću vam pokazati kako da skinete i aktivirate novi man u OMSI 2. Ja ću vam u opisu ovog videa ostaviti link ovog autobusa, tako da će vam biti mnogo lakše da ga skinete. Evo, autobus ovako izgleda. Jako lijep autobus i vjerujte mi, prijatan je tokom vožnje. Sve što treba da uradite jeste da idete na download i zatim free download i sačekajte da vam se skine. Ja sada neću skidati jer sam ga već skinuo, ali vi skinite. Kada vam se mod skinuo, dobit ćete viral folder. Sve što treba da uradite jeste da ga ekstraktujete i kada ga ekstraktujete dobit ćete jedan ovakav folder. U njemu je sve što vam je potrebno kako bi aktivirali taj autobus u OMSI 2. Sve što treba da uradite kako bi aktivirali taj autobus jeste da uđete u vaš OMSI 2 folder, zatim uđete u folder pod imenom vhysel i uzmete ovaj folder, kopirate i prebacite ga tu. Ja sada neću kopirati, sam već kopirao, ali vi prebacite. Evo ga moj folder tu. Zatim izlazite iz ovog foldera autobusa, nam više nije potreban. E sada, da bi vozili ovaj autobus na mapi Beograda, morate imati već skinutu mapu Beograda. Evo ja imam. Ulazite u mapu Beograda, zatim ulazite u taj autobus koji ste prebacili. Vraćate se u mapu Beograda i iz foldera HOF ovaj file belgrade.hof kopirate i prebacite tu. Ja sada neću kopirati, sam već kopirao, ali vi kopirajte. Znači, bez ovog fajla nećete moći voziti ovaj autobus na mapi Beograda. Kada ste to uradili, izlazite iz mape Beograda, vraćate se nazad i ulazite u OMSI 2. Kako bi aktivirali taj autobus. Kada vam je ušlo u OMSI 2, idete u ovu opciju da birate vaš autobus. Zatim proizvođač, birate MAN. I tip autobusa je već kao što vidite Lyon City Euro 6. To je onaj autobus koji smo mi ubacili. Sada izgled možete da birate koji vi želite. Evo vidite koji sve imaju. Ja ću da izaberem NVG jer je to nekako najlepše. I depo. Izaberete Belgrade. To vam je onaj file HOF. Belgrade.hof. Bez koga ne možete voziti ovaj autobus. I idete u redu. I evo ga autobus. Kao što vidite. Ubacili smo ga u OMSI 2 u mapu Beograda. Kao što sam vam i rekao, vrlo lijep autobus na izgled, nemam šta da kažem. Verujte mi, tokom vožnje jako prijatan. Još ako imate dobre slušalice pa vam udara onaj bas, a vidjet ćete, uživat ćete tokom vožnje, nemam šta da kažem. Tako da, to je to. To bi bilo to u ovom videu, nadam se da sam vam pomogao. Ako vam se video svidio, obavezno ostavite like, komentar i prijavite se na moj kanal. Pozdrav!